Lazar Čolić Zola samoinicijativno napustio je reality, a ubrzo nakon toga i njegova reality djevojka Miljana Kulić. On se sada oglasio direktno iz Beča i javno zamolio sve sugrađane da mu se ne postavljaju pitanja o realitiju, kada je već nije u njemu. Ljudi, molim vas, jedna molba za sve, vas koji me nekada sretnete u Beču, možemo da se pozdravimo, to nije problem, ali da me pitate koga ja volim, ko je kakav, kakvi su učesnici realitija, kakva je Miljana Kulić, manite me toga, dajte malo pozitive, započeo je Lazar Čolić. Šta vam je, ne moram valjda pričati o tome van realitija, rekao je Zola. Podsjetimo, Miljana je nedavno diskvalifikovana iz elite, a odmah pri izlasku je objavila video poziv sa Zolom. Za sada je nepoznato da li će Miljana uputiti se ka Beču i u kakvom će odnosima biti nadalje. Šta će se dešavati između njih, ostaje nam da ispratimo i saznamo.